ja sam Jelena i danas bojimo. Jesi ti ikad u životu ovo radio poštijenicu? Ne. Uzela sam par boja, ja sam došla u farbaru i rekla dajte mi boje, on kao koje želiš, je kao pa ne znam. Tako da mi on otprilike izabrao boje. Evo sa čime radimo. Radimo with a lot of stuff. Nemojte da bacate smeće po ulici, nije u redu. Baš mi briga, sešće među mrave. Ostaje sam avanturistički. Izabrala sam par tako random stvari koje želim da bojim. Između ostalog naočare, digitron i imam majicu ovdje koju ne znam hoću ovako da bojim. Sačekajte, vidjet ćemo. Jao, ja sam trebala nešto skrnavo da obučem. Nema veze. Stvarno ne mora. Čekaj, otvorimo sve. Me opening up to someone. Ako ne ide, odustani, probaj drugu. Cijela se zatreseš. Kad ne radiš ruke u teretani. Da, ja ću. Ja. I ti se ceo zatresaš, for the record. Arijana kako otvorim. Dobro, ja sam 2 otvorila. Inače, kad sam bila mala, to se ovako radilo. Lakiraš nokte tako što uzmeš čašu vode, ubaciš unutra lakove i zamočiš nokte unutra i to kao ostane. Tako da sad ćemo da probamo, da uradimo to s drugim stvarima. Kao što vidite, digitron radi 8 podeljeno sa 9. Recimo, ja ne mogu da proverim, to ne znam. Ali, tako nešto. Koje boje da iskoristim? Ja sad ne znam koje su koje boje. Tako da ići ćemo na random. Ovo mi se sviđa kako izgleda. Vatra. Mislim da je trebalo da izaberemo beli digitron, ali nije tako loše. Vau! Čekaj, možda mogu još malo da ga... Malo sam ga uništila. Ja sam zaboravila da ovo treba da osuši, nema veze. Niko neće gledati zadnji deo digitrona, tako da... Kako je ovo cool. Je li ovo razgradiji materijal? Ajde sad prskamo šta je ovo, koja je ovo boja? Ne znam, ja sam i sve. Svima sam čep odčepila. Čekaj, treba više boja istovremeno. Jao, Srbija. Opa, koja forica. Sam ovo iskoristila ikad. Da, to je žuta. Napravimo naočare. Pravimo srpske naočare. Ali nije loš. Pa nije loš s ove strane, s ove nije baš sve jedno. Skini se. Ali ovo je realno lepo, taj deo tu. Jeste. Ovo. She's cancelled. Ništa nije suvo. Nema veze. Taman onaj deo koji treba da istružem, jedino je on lepo ispoji, ništa više. Nema veze, opet ćemo. Jel može ova se skine? Ja, vidi digitron umeđu vremenu. Bukvalno Guy Fieri digitron. Buba. Ovo je moja legit reakcija na bube. Ovo je ko žvaka, s jednog dela na... I na moj ranac. Kada mi je sviženja, ne mogu ovo. Moraš da me napojiš. Jednom rukom. Majster. U redu. Here you go. Ovo mi se sviđa. Ozbiljno mi se sviđa. Miruj. Tamo mi je komšija, vidio. Kako da mu objasnim ovo? Moj život sada. Kakav je tvoj život od kad si krenula svoj kanal? To nije akrilik. Moje jelenke! Nisam ništa uradila pametno. Apsolutno ništa. Pa nije loše, meni se sviđa. Nije loše.
Zamisli kako je bilo i moje mami kad sam bila u vrtiću i da mi tako neki poklon, ona, joj, hvala. Nek se suši još malo, možda bude lepši. Ajde probamo da sipamo ovde fabric paint, ako ne ide, isprskat ćemo. Kupila sam inače boje za tekstil, ja ne znam, ja sam mislila da ovo drugčije izgleda, ali obzirom da je 30 dinara, ne očekujem mnogo. Ovo ne treba ovako da se uradi, inače ovo treba da se skuva voda. Aj ja, moje helanke su uništene. Ja kad pravim napitak za svoje neprijatelje. Hoćemo da probamo. Risky. Rizično, ali nije kao da smo je kupili za ovo. Ništa ne drži bukvalno. Malo. Ja kao domaćica. Inače, kad mi je čovjek ovo prodavao, pogledao me i rekao je, srećno ti bilo s tim. Ja mislim da treba da je zalepimo za ono drvo i da je prskamo. A da ga možda samo stavimo dole, a ne na drvo. Ne mogu da verujem ovim bubama da će da je drže kako treba. Ove na podu već će da drže. Ovako se ne radi i nemojte ovo radite ko ćete da bude uspešno. Uspri slobodno. Ne žuta. Eno je. Moje buduće zanimanje kada mi propadne YouTube. Dizajn. Ovo mi sviđa, mi se ne sviđa ovaj tu prilaz, tako. Ne! Uslagao si me! A šta da mu radim sad? Mislila sam da je bela. A brate, cool je. Još ja njemu pričam, samo nemoj crveno ni slučajno da uzmeš. Baš je cool. Ti me tešiš. Ti ovo ga bi odnosio. Da. Znam da me lažeš. Pa pre bih ovo nego one naočare. Znači ništa se svidjela moj način. I kao da radimo išto pametno. Posušila. Bar znama se usušila. Jesi dobro? Si povređen? Mislim da mi je ostalo još nekih 5 minuta. Još 5 minuta ti je ostalo. Pa onda sad na refreshtu kanal. Kesa. Nipošto nemojte da ostavite ni kese, ni papire. Mi ovde ne volimo bacamo smeće, kao što se da primetiti. Da, kao što se da primetiti. Da vidimo šta smo mi dobili. Vatreni Digitron, Guy Fieri. Malo mi se ne sviđa što sam ovdje imala svoju palčinu na njemu, ali nema veze. Naočare na koje sam upravo stala, koje Stefan obećao će nosi. Savršeno. Ako želite još klipu obavezno lupite subscribe na RefreshTube kanal, pošto su mi ovdje klipovi mnogo kvalitetniji nego na mom kanalu. Ali da, imate moje linkove u opisu i mi se vidimo sljedećeg klipa.